Dragana ovde. Ovaj video pokriva čak dve teme, a to su kazna mora da bude adekvatna grehu i prihvatite najbolju ponudu. A o čemu se radi? Puno mi pišu devojke koje mi ispričaju da je njihov partner uradio nešto, različite stvari su u pitanju. Onda me pitaju šta ja mislim o tome, šta bi ja uradila i kad im ja odgovorim, one kažu, a ne, ja ću ipak ovako. I interesantno je da ono što će one da urade je uvek strožije od onoga što im ja predložim. O čemu se radi? Prvo, mislim, imajte u vidu da sa ove strane stoji osoba od 39 godina koja ima mnogo životnog iskustva i koja je u svojim 20. godinama bila stroga i opasna i isključiva i na isti način kao i vi. Išla sam baš daleko u svojim odlukama i ono, to je tako i baš sam se inatila. Međutim, sad imam 39 godina i mnogo sam blaža i strpljivija i živim mnogo lepše zbog toga. I tu sam naučila tu lekciju da kazna treba da bude adekvatna grehu. Ne može da bude ista kazna zato što je neko lajkovao sliku na Instagramu i što vas je prevario. Mislim, to sa Instagramom, lajkovima, to ću poseban video da snimim, vidim da vam je jako važno. Znači, on lajkuje slike drugim devojkama. Prvo da se razumemo, ja mislim da je to potpuno nebitno. Evo, pokrivamo i treću temu upravo. Ajde, s obzirom da pričamo o tome, kao ajde, znači kada neko lajkuje nekome, nekim drugim devojkama fotografije na Instagramu, ako mene pitate, ja bi to ignorisala. Ali ako vam je to jako važno, onda treba da razgovarate sa njim. I to je ta kazna. Mislim, kazna je razgovor. Da kažete, meni to smeta, nemoj to raditi. Mada ja kažem, to krajnje nebitno, ali okej. Mislim, vaš partner je dužan da vas poštuje, to da se razumemo. Ono što vama smeta, on to treba da poštuje. On je dužan da zaštiti vas, vaš integritet, vaš ego i tako dalje. Tako da, to je kazna, razgovor je kazna. Ne možete nekoga ostaviti zato što lajkuje fotografije nekome. Znači, kada vas prevari, pa ni onda ne ide ostavljanje, istog momenta sečete sekirom, idete dalje. I onda čak ima prostora za razgovor. Ako on kaže, shvatam što sam uradio, izvini kad više, radit ću na tome, shvatam koliko sam te povredio, to je poseban video koji nikako da snimimo prevarama. Ali kažem, ne može da bude za različite težine greha, da bude ista kazna. To je jako važno da razumete. Odmaknite se od situacije, znači pokušajte da razmišljate neutralno. Stalno govorim, kako biste posavetovali najbolju drugaricu ako ste dobronamerni i želite da sačuvate? Ja uvek želim da sačuvam stvari. Ja sam uvek za to, hajde da probamo da sačuvamo. Najlakše je rasturati. Pa čak i ako treba da rasturimo, hajde da probamo sve moguće solucije, daj da sačuvamo. Rasturit ćemo ako treba, lako je, to bar svi znamo. Znači, kazna mora da bude adekvatna grehu. A druga stvar ovde koja se nastavlja je prihvatiti najbolju ponudu. Naprimjer, ako, eto, lajkovi na Instagramu, ako ste tražili od njega da prestane da lajkuje nekome fotografije na Instagramu i on to nije prestao i vas je to pogodilo, vi ste se sada odvojili, stavili ga na ignor ili nešto i on osvesti i kaže, ok, razumem da ti to smeta, evo promenit ću, nemojte se inatiti. Prihvatite njegovu ponudu. Tražili ste da prestane da lajkuje. Ako hoće da prestane da lajkujete, da lajkuje, nemojte da idete u to ono što nisi ranije. Ili da mu izvlačite. Da, onda si ono maci lajkovao. Ja uvek znam što se cica macom. Lajkovo si onoj ribi. I tako. Nemojte to da radite. Mislim, prihvatite njegovu ponudu. Isto tako je ako ste želeli da vas zaprosi i on to nikada nije uradio i onda ste odlučili da ga napustite, on se pojavi posle mesec dana sa vereničkim prstenom i želi sada da vas zaprosi, nemojte da terate inat, prihvatite njegovu ponudu. Uvek, znači kad nešto tražite i ako do toga dođete, ako to dobijete, prihvatite.
nije, prvo nije fair da ste tražili nešto i sad jedno predomišljate. Znači, više pisama sam dobila gde su devojke rekle on je onda to hteo, pa sam ja rekla ne i sad on to više neće. Pa naravno da neće, delo je kao da ga zezate, delo je kao da niste postojani, kao da ste ga samo navukli, kao da samo podižete standarde, ko bi vas ispratio. Eto, to su stvari koje hoću da vam kažem. Kazna neka bude adekvatna grehu i neka bude blaža, najlakše je strogo kazniti, nek bude uvijek malo blaža, za stepen blaža od onoga što ste misli, pametni ste, znate šta je neoprostivo. I isto tako prihvatite ono što ste tražili od njega i to stvarno može mnogo da vam pomogne i da vam spašava veze kontinuirano u raznim situacijama. Nadam se da je ovo odgovor koji ste očekivali, nadam se da je korisno, da ćete zbog toga lajkovati video, nadam se da ćete subscribe-ovati kanal, zato što vam se dopada sve ovo što radim i komentarišite, ja baš uživam u vašim komentarima, čitam ih. Lepim srca, nekad ne stignem, ali eto, tu smo. Idemo dalje, snimamo dalje. Ćao.